Jako mi je drago što si s nama ovde, Radovane. Kao što znamo, ti si komandant kosmičkih snaga, jedini nemilijunaš koji ima prijatelje milijunaše i jedini čovek koji poznaje doktora svih nauka, a da je njemu čast što poznaje tebe. Realno. Tako da... Želim da verujem da sam te razumeo. Pa dobro, znači ovo je bila ta jedna nekonvencionalna najava, a sada ćemo nastaviti dalje. S obzirom smo na sajmu knjiga, da ti izašla nova knjiga, da li bi mogao nešto više nam kažeš o Sicilijancu kralja Milutina? Pa, ukazala se potreba za tim. Taj viteški roman je star od kraja 13. veka, znači postoji, a sad je 21. vek. Ne znam ni koliko je to vekova. Nekih 7,5-8. Eto. On je izašao u štampanoj formi u 19. veku u Italiji. Poznat je, znači, 200 godina bio je dostupan našim istraživačima srpske prošlosti i nikada nije objavljen ni preveden, ni pominjan. I ja sam odlučio da organizujem prevod i izdavanje, jer je dragoceno jedno saznanje o tome da su dolazili plemići, baroni s one strane Jadranskog mora da se stave u službu kao profesionalni vojnici kralja Milutina. Eto, to je jedini razlog bio. Da se ne pominje Srbija i kralj Raške, to nikad ne bi ugledalo svetlost dana. Ja sam takav čovjek, kao čovjek sam loš. Da, ali dobro, ali ovo nije tvoj prvi takav poduhvat gde spašavaš neko, da kažemo, kapitalno delo. Spasao si knjigu Pavla Solarića, da bude objavljena na srpskom, da bude priređena na savremeni srpski jezik. Dobro si to rekao, pa vidiš, sad mi pada na pamet i Dalimilovu hroniku. Ja sad pripremam rusku verziju Dalimilove hronike, Nestorovu hroniku. Taj najstariji sačuvani prepis je iz vremena kneza Lazara, negde iz 1377. Pa vidjet ćemo. Ne žurim, imam originalni ruski tekst, staroruski, pa vidjet ćemo. To su prepisi iz iz kog, 9. veka? Pa tako bi trebalo da bude. Pa ti to dobro poznaješ baš. Deninje jest ugarska i bulgarska zemlja. Kad su u jednom trenutku maksimalnog rastezanja, kad su mađarske horde zagospodarile Panonijom i Bugari se proširili uz pomoć drugih tatarskih jedinica, mongolskih, onda su se ta dva, da kažem, entiteta sastala ovde na području Beograda. Tu, da tako kažem, tu je negde možda i pisana ta Nestorova hronika. Dobro. Hteo bih još da te pitam, pošto smo krenuli sa Sicilijancem, da se zadržam malo kod kralja Milutina i da nam kažeš nešto više o pozadini tvog stripa Kula kralja Milutina. Koja je istorijska pozadina? Da, pa to nije pravi strip, zato što nema one oblačiće. To je više ilustrovana knjiga. Ja kao dete čitao sam onog Ivanhoe i uvek je bio neki vitez. To je neka ostatak iz dečijih knjiga. U stvari i ozbiljne knjige su imale ilustracije i mislim da je to vrlo bitno da knjiga ima ilustracije i mape i to, jer to pruža mogućnost čitaocu malo i da zastane, da odmori oči, da gleda slike. Ništa to nije bez veze. I ta kula je rađena po žitima. Znači, ništa nije izmišljeno. Po žitiju kralja Milutina i po žitiju arhijepiskopa Danila II. Ta dva ukrštena žitija, ilustracije i mape koje sam uradio. Mape su stvari novo. Ovo sve drugo je bilo manje više poznato. I to sam uklopio za neku, da kažem, omladinu koja je na telefonima i
ništa ne čita, pa dobro se pokazalo. Sviđa se narodu, a mogu da čitaju i odrasli ljudi. Jer su krupna slova. Tako da. To je najbitnije, ta krupna slova za naše starije sugrađane. Da. Još malo oko samog kralja Milutina i Srbije tog doba. Ceo taj, da kažemo, period od kralja Milutina ka caru Dušanu i ka Urošu i caru Urošu, da li bi mogo da nam daš kontekst kolika je bila stvarna snaga tadašnje srpske zemlje, i ekonomska i vojna, koliki je bio naš uticaj, takođe samo građenje crkava, pošto se je interesovao za neke, da kažemo, od tih neimara koji su gradili crkve. Tako, pa ako možeš o tome isto nešto nam kažeš. Pa ima taj, da kažem, bila je ta simbioza sa rimokatoličkim primorjem. U prvom mestu mislim na Kotor, koji je bio čisto srpski grad i koji je bio, da kažem, kao neka centrala gde su se okupljali klesari iz svih srpskih zemalja, poglavito iz Primorja, koje je fra Vita vodio svojedobno da se sazidaju Dečani. Ali vreme u Srbiji uvek bilo teško i kad je Srbija bila najjača, bila su teška vremena. Jer stalno je nad glavom visao taj mongolski upad mogući, a to je bila najstrašnija sila na svetu nekoliko vekova. I kralj Milutin je to razrešio tako što je u taj tatarski logor poslao svog sina kao taoca, potonjeg Stefana Dečanskog. I on je bio 7, 8, 9 godina tamo i kad su se ti Tatari između sebe nešto pokačili, stvorila se mogućnost da se Stefan vrati u Srbiju. Znači, on je na neki način morao da blokira severnu granicu srpskih zemalja da bi mogao da ide na jug. I ono što je interesantno, da se vratim na Sicilijanca, kralja Milutina, ima jedna interesantna stvar, da je Sicilijanac ratovao za kralja našeg na Peloponezu, koji se tada zvao Moreja. A do sada se mislilo da su najveće proširenja u doba cara Dušana dosegla Korinski kanal. U stvari, to je tada bio Korinski zaliv, jer nije bio prokopan kanal. Tada je Moreja, odnosno Peloponez, bilo poluostrvo, a sada je neka vrsta ostrova, ali ima most, ali razumeš šta hoću da kažem sada? Da, a ko bi razumeo ako ne ti? Mislim. Pa, ipak sam ja tvoj unuk. Jer znamo da si ti otac Alena Delona, a ja sam sin Alena Delona. Mislim, to je jedan redak podatak koji nismo uopšte spominjali da... Pa i ne treba to pričati. Molim vas ovo da isečete posle. O, gospodine, je li ima neka klopica? Pa stavite slobodno. Jao. Jel mogu ja da jedem suši? Ja inače jedem... Ti jedeš susta, a ja jedem suši. Da li vam treba čaj da umačete, kao što to radi u Akademiji nauke i umetnosti? Slano neću to jesti, ja jedem samo slatko. Slatko volim da jedem. Jedno blago trik pitanje, je li pravilno reći Srpska akademija nauka i umetnosti ili Akademija nauka i umetnosti Srbije? Ovo drugo. Samo sam proveravao radi tačnosti. Ajde i dalje ćemo biti povezani sa Milutinom, sami Katalani i naseljavanje Katalana, ali takođe i onaj moment da imamo taj jedan španski element mnogo severnije u Vršcu. Ako možeš sve to da oni imaju određeno špansko nasleđe čak i u Vršcu. Da, to ćeš mi ti objasniti, ali hoću ovo za Katalane da kažem. Do sada se mislilo i u našoj literaturi
da je izraz, naziv grada u Makedoniji, Staroj Srbiji. da, Katlanovo, da dolazi, pazi ovo, šta su ljudi smislili, Kastelnuovo. Možeš da veruješ tu glupost. To je zvanična rekonstrukcija od čega je moglo da nastane Katlanovo. A znamo da je to bio katalanski logor. Pa ono N u Nuovo ti je ono N u Katlanovo. Ja ne znam šta ne razumem. Kad su propali Katalanci kao velika vojska, ali ostale su manje jedinice sa vojskovođama koje su bile jako kvalitetne. I oni su se, pošto nisu mogli da se vraćaju u Kataloniju ili u Aragon, oni su ostali u Srbiji. I oni su čuvali Skoplje, koje je bilo glavni grad, od udara sa juga. A Kumani su već bili stacionirani u Kumanovu, jer su čuvali od udara sa severa. Teško je reći glavni grad. Pojam glavnog grada, glavni je grad tamo da je kralj. Kotor, ako je kralj u njemu, on je glavni grad. I imamo posle ono selo, na primjer Pečenjevci, od Leskovca prema Nišu. Tu su bili pečenjezi. Znači, bilo je manjih tih postaja, garnizončića, da kažem, koji su služili za hitne intervencije pod kraljevnom komandom. I čuvali su našu zemlju od upada isti takvih, koji su poznavali njihov način borbe, kretanja i tako. Znači, to je u suštini stvari bilo prilično jedno moderno viđenje ratovanja, reagovanja moderno, zato što granice nisu postale u današnjem smislu. Bile su neke osmatračnice i to, ali vojska nije bila stacionirana na granici kao recimo u vreme Justinijana. Jer Romeji nisu iznašli način kako da se odbrane od udara tih plemena i onda su prebacili svu vojsku iz Rima i Konstantinopolja na granice. Zato su nastali novi, da tako kažem, glavni gradovi, kao Milano, kao Sremska Mitrovica, da bude taj veliki garnizon bliže granici, da može brže da se interveniše. Jer ono, dok dođe vest do Rima ili do Carigrada, ovi su ušli 500 kilometara već. Da, ušli, izašli, otišli i vratili se ponovo, jasno. Pojeli, popili, nisu platili. Postoji određeno, da kažemo, interesovanje da ti daš svoj komentar na to, na fresku Svetog Save iz Pećke patrijaršije i to što je on obučen u patrijaršku odoru. Jer on je zvanično arhijepiskop, mi smo poslali patrijaršija te kasnije i tako dalje, pa tvoj komentar, da li je Sveti Sava bio patrijarh ili je to samo, ili iz nekog drugog razloga tako bio freskopisan? Ja to stvarno ne znam. On je sigurno bio mnogo više od patrijarha. U svakom smislu. Pogotovo ako porediš danas ovo. Šta je ovo, ne znam. Dobro, a njegov uticaj u Svetoj zemlji? Pa njemu uticaj gde god je došao, bar požitio, a po čemu bi drugo, jel? Bio ogroman. I stvarno je bio svet čovek. Znači, ima dosta sličnosti sa Danilom drugim. Jer i Danilo je prepoznavan na putovanjima da je poseban, kao i Sveti Sava. Zamisli ti, kuda ti sve treba da prođeš, išao brodom ili ne? Ili kopnom? Kakva su to sve iskušenja, gusari, razbojnici, čuda? Pa da, jer ljudi posmatruju iz današnje perspektive, sednem u avion ili sednem na brod, otplovim, nema problema. Jeste. Manastir Svete Katarine, izlet. Jeste, da. Malo sutra. Tada je mogla glava da se izgubi 100 puta. A zamisli ti sa svim onim zlatom, draguljima koje je on nosio kao poklon tim crkvama i da plati i da kupi sobu
prostoriju posljednje večere, jel? Da, pa u njegovom žitiju se spominje njegova garda od 50-ak momaka i da je jahao neosvjedonog ždrebca. Da. Što ne bi mogao da radi neko ko je baš sitne građe. Pa on je od malena je on, išao u lovove, još kao tinejdžer i sigurno je bio žilav i to me uopšte ne iznenađuje, nego posle se vremenom izvitoperilo to kako treba da izgleda svešteno lice i nešto. Promenilo se, pa sve je drugčije. Tako da meni uvek kad to pričaš, ja se setim onoga istorije sveta ilustrovane, koja je rađena za Ivana Groznog, gde je čitavo jedno veliko poglavlje posvećeno Svetom Savi. Prikazan je njegov postrig. Na vrhu kule, on drži one makaze što nekad su se šišale ovce. I pravi mu onu tonzuru, jel? Brije mu, odnosno seče mu kostu sa vrha glave. Tako je i prikazan na fresci. To je ta neka moda, da tako kažem, 13. veka. Tako da, jako je on važan ne samo za našu istoriju i crkve i naroda, nego i za Rusiju. Jako. Tako da, Dobro, i Arsenije Sremac je takođe veoma poštovan kod Rusa i važan, imao je dosta putovanja ka Rusiji. Kada je ustupio arhijepiskopski tron, on je posle putovao, on ima i svoj praznik u Rusiji, obeležen u kalendaru. Da. Pa ne znam baš da ti kažem, ko je to vek? To je 13. vek, on je direktni učenik Svetog Save, Sveti Sava ga je direktno preporučio da ga nasledi na arhijepiskopskom tronu. Pa mora da biti da je možda i rođak, znaš. Jer ne znam kako bi putovao bez velikih finansija u to vreme. Jasno, jasno. Mora da je bio neki rođak. Da li je mu brat od strica ili, znaš. Ko zna, da li je od Vukana ili od nekog, jel? Da, jasno. Može biti. Ništa, to ćemo za sljedeći razgovor, da. Bile su velike familije. Jer to što si rekao, danas sedneš u avion i hop, ti si u Kataloniji. A oni su putovali godinu dana da dođu. Da, nekad i duže. Pa da. Pa krstaši kad su krenuli iz Venecije, oni su... Trebalo im je 3 godine dođu do Carigrada, kako ih je sporo vozila flota venecijanska. To bilo namerno, naravno. Da. Sad ćemo se malo prebaciti u savremeno doba, Dobro. S obzirom da si ti gradonačelnik jednog manjeg mesta. Jeste, Zara. Mene interesuje ta razlika između običnog gradonačelnika i podeste. Da. I da li misliš da u nekim okolnostima bi mi trebali da u Beogradu imamo kancelarije, na primjer, gradonačelnika Peći, Prizrena, Obilića? Da. Uroševca. Uroševca, naravno. Gradonačelnik Bond stila. To je možda najvažniji gradonačelnik. Pa ti znaš, ja sam se ranije šalio kako sam poslao mail u Pentagon, znaš. Kad sam zamolio da me postave za patrijarha. Da, ali nisu mi odgovorili. Ja sam mislio da ispunjavam sve uslove. Prvo, lepo izgleda. Imam bradu, verujem u Boga i što je najvažnije, ja sam Srbin. Znači, da li uopšte postoji bolji čovek koji bi mogao da sedne na tron Svetog Save od mene? Ajde, budemo iskreni. Ne. Znači, ali da se vratimo na gradonačelnika. U italijanskom jeziku gradonačelnik je sindaco. To podrazumeva demokratiju izbore i on ima taj sindaco
on ima svoje, da kažem, kao skupštinu kojom on predsedava. Skupština opštine. A podesta, još iz srednjeg veka, njega postavlja vladar. Reći je interesantno, našao sam kod Crnjanskog, jer ja sam možda jedini koji je temeljno pročitao Crnjanskog. Michelangelo otac poslati u to selo, gde se valjda rodio Michelangelo kod Firence, da bude podestat tog sela. Dobro. A ove gradovi, kao što su Zadar, Split, Dubrovnik, ti čuveni srpski gradovi, oni su za vreme Drugog svjetskog rata imali gradonačelnike koje postavljao Mussolini. I oni su bili, znači to je srednjekovna tradicija da vladar postavlja gradonačelnika kome ne treba skupština. I to je jedna šala. I sada se vratimo, koja je ozbiljna, i da se vratimo na ovu stvar da ako Italijani dan danas imaju u Rimu kancelarije gde piše gradonačelnik, ne znam, Pule, gradonačelnik, Fiume, reke, što ovi pogrešno kažu rijeka. Jer rijeka je Crnojevića, a ovo je reka, Fiume. Znaš, i ali dobro, kad oni ništa ne znaju, da. Mislim, i razumeš, zašto mi bacamo pare, mislim, država, jel? Na svašta. A što ne bi imali gradonačelnika Prizrena? Gradonačelnika Bitolja. Jel tako? Između ostalog i to, da. Zašto ne bi imali? On sedi, ima neku, kakve mi imamo fiktivna radna mesta u državnoj službi. Pa to vrapci znaju, valjda. Jel tako? Ljudi bleje negde po nekim kancelarima, primaju platu. Ali ovo bi se dao jasan signal da iskoristim taj anglosaksonski idiom. Pošaljemo jasan signal, to je iz mornaričke terminologije. Dižemo zastavicu sa crnom, onim, znači, bit će belaja. Šaljemo jasan signal našim neprijateljima da nismo odustali. A kad će to biti? Pa bit će posle Trećeg svjetskog rata kad izgorite. Onda ćemo sačekati da se tlo ohladi pa ćemo doći. Nema potrebe više se gine da se juriše. To kad sve izgori, onda ćemo doći. Ako izgore crkve, napravit ćemo lepše i starije. Veće, lepše, bolje i starije. Ma sve bolje će biti. Imamo tolike knjige, fotografije, nacrte, crkava, presaka i možemo sve da rekonstruišemo i ako treba srušit ćemo pola Prizrena da obnovimo crkvu Svetih Arhanđela. A tamo gde smo izvukli one mermere stavit ćemo onu montu jeftinu. 41. jedna malo zanimljivost. Stalno se spominje taj jedan, da kažem, može se reći, slavan događaj kada branimo Beograd i kada naši piloti kreću iz kafane Zora, kada čekaju onaj čuveni poziv. Ne znam da li znaš da telefona više nema i da više telefona zvoni. Načuo sam nešto tamo. Što je jedna užasna stvar. Ja sam poznavao ljude koji su svake godine dolazili da čekaju taj poziv. Njih 6 su dolazili. Jedan je ostajao svake godine da pozove na broj i onda se neko od njih javi. I to je jedna, da kažemo, slavan događaj i velika hrabrost. Kada su nadletele štuke, pre nego što su došle, poleteli su naši piloti i bombardovali Grac. Austriju? Da, u Austriju. Da li možeš nešto da nam kažeš i o tom momentu koji se ne spominje toliko, a opet je bio sam Hitler, niko nije očekivao da ćemo smeti da probamo da uradimo tako nešto, a bili smo prvi koji su bombardovali Treći rajh. Pa to je, da kažem, opet da se vratim na Crnjanskog. Ti Italijani, oni su napali Bitolj
početkom novembra 1940. 2 put su ga bombardovali. Bitolj je bio nekad veliki grad. Pre Prvog svjetskog rata bio je drugi po broju stanovnika u Srbiji. Imao je 60.000 stanovnika. I to se isto nigde ne pominje. Znaš, Drugi svjetski rat je kao počeo 6. aprila. Ali, ja mislim da su ovi naši piloti leteli na više strana. Nisu napali samo, da kažem, Treći rajh, jer on se prostirao, povučena je granica i Maribor je stavljen. Znaš, u to. Tako da, mislim da su još negde leteli. Ne mogu sad se setim gde, ali ima takvih kurioziteta dosta. Znaš, to je velika stvar. I to su bili bombarderi male nosivosti, britanski neki Bristol, mislim Blenheim da su se zvali, dvomotorci. Ja ne znam da li je mogao da ponese, koliko je mogao da ponese bombi, znaš. Nešto to. Da, pa dobro, mi smo i bili prvi koji smo koristili avijaciju ikada Jeste, u ratne pa svrhe Mihajlo 1915. Ne, 13. 13. Mihajlo Petrović je poginuo u izviđanju položaja iznad Skadra. Jer tada još nisu bili izmišljeni pojasevi u avionu. Onda je bio nalet vetra, avion je bio od platna, mislim, zatenuto preko žice i on je ispao. On je markirao položaje da turske, da srpska artiljerija, pošto su crnogorska vojska mnogo izginula na žicama, na bunkerima u Skadru, da može se tačno gađa gde su mitraljeska gnezda i bunkeri. Tako on poginuo. Tako da ima u Rakovici ulica Mihajla Petrovića, ljudi nemaju pojma, piše pilota Mihajla Petrovića, oni... Da, znam za to. Da. Sada bi malo da razbijem da kažemo, relativno ozbiljan moment, sa time da na Krugovalu, dok svira Glasovir, kao jedna pratnja, je rečeno, znači, Krugovalne postaje preko Save su objavile da je 2025. godina 1100. obljetnica Hrvatskog reda zmaja. Šta bi moglo tom hrvatskom redu zmaja? Zato što kod nas se pričalo o tom redu zmaja, i onda oni, ajde da i mi imamo red zmaja. Ono kao ona žaba i oni konji kad jeste i žaba diže nogicu svoju. Hoće oni da imaju red zmaja, a nemaju vladare. I zaista, možda sam ja prvi rekao ovako u medijima, ljudi znaju, pa oni nemaju ni jedan grob svojih vladara. Izuzev Oplenca, tu su sahranjeni njihovi vladari, kraljevi. I pa krstionica kneza Višeslava. Slikao se celo ona bulumenta njihovih političara ispred, neki kao muzej, neki memorijal, bla, bla. Slikaju se ispred krstionice srpskog kneza. Oni stvarno, što više vreme prolazi, sve se, da kažem, do daske na 100% uklapaju na onu Dučićevu definiciju. Oni se ničega ne stide. Zato su i najhrabriji na svetu. Najhrabriji su. I ništa me to ne čudi. Meni je smetalo i ovo što se priča kod nas o tom redu zmaja. Pa šta, nije to nama potrebno? Mislim, okej, bio je neki red, bio je red zmaja. To je iz velike starine. Nije taj red zmaja nastao sa Milošem Obilićem ili Despotom Stevanom. Znaš, to je iz velike starine. Još dok su postojali zmajevi, koje su vitezovi pobili. Jer su dodijavali narod, znači klali su ovce, jeli su ljudi, kao, znaš, onda to morali su biti ubiveni. Ko je pobio zmajeve, Sveti Đorđe, kaže. Znaš. I sad oni isto dižu nogicu, kao žaba, znaš, kao, eto, imamo mi. Jadno. Ne, mislim, pa ja sam sve rekao o njima. I sramotno je da ova naša zemlja, Srbija,
ima uopšte diplomatske odnose na najvišem nivou. To je strašno. Ne zbog toga, nego zbog svega. Znaš i sam. Da. Opet hteo bi o dve stvari po kojima si ti možda najpoznatiji u gostovanjima i to te i uvek pitaju. To su tvoje sveske srpskog rečnika i druga stvar koja je jedna od najbitnijih stvari vezana za srpski narod, to je Jasenovac. Da. I sada, ja se ne bih zadržao kod toga jer si to puno puta pričao, ali postoje neke, da kažemo, figure. Jeste, pa čuli. Koje bukvalno negiraju na nekim konferencijama i izgovaraju neke jako čudne brojke i tako dalje. I njihovo ponašanje je upitno je, ajde da budemo blagi. Pa nema šta, ma kako on je bitanga jedna. To je meni shvatio da čovjek to može da uradi. Jer OZNA pa UDBA imali su jedan obrazac. Kad su u pitanju žrtve, oni ili prepolove ili skinu nulu. A što se tiče žrtava u samom kompleksu logora Jasenovac, on je prvo prepolovljen sa 1,4 na 0,7. A onda je skinuta nula i ostalo 70-80 hiljada. To je zvanična cifra do 120 hiljada, od 80 do 120 u Beogradu, muzej žrtava genocida. Nama ne treba Zagreb. Meni je pokojni Srboljub Živanović, imao sam prilike da ga sretnem nekoliko puta i pitam ga za to. Pa kaže, nije to ništa čudno, kaže, oni primaju platu misleći na ove u Beogradu. I u Beogradu i iz Zagreba. To je ozbiljna priča, znaš. I mi smo izbušeni obaveštajno i kako god hoćeš. I haraju agenture. Tako da, jezivo. Jezivo, bruka. To je velika bruka srpskog naroda. Da, samo jedan glas nije dovoljan. Pa da. Ali je dovoljno za početak. Pa da. Ima puno stvari, znaš, koje... Pogledaj samo, evo, čime se sve ljudi bave, ono. Imaš jedno 10 analitičara vojnih koji objašnjavaju šta se događa u Ukrajini. Je to tebi normalno? Oni, bre, ne znaju gde je levo, bre. Niko ne pomenje ko je glavni problem. Šta je glavni problem? Što to ne kažete? Majčini sinovi. Ko je glavni problem Rusije? Rusija treba da uspostavi prvo rusku vlast u Rusiji. Viće to, ali to ide sporo. Jer svi to radi, znaš ono. Nisi ti radio na građevini. Jesam u jednom trenutku. Jesi. Kad se seje pesak, znaš, pa Znam. ima one granulacije. Svi to radi. Da, kad si spomenuo Ukrajinu, ako bismo se vratili nekih 2,5-3 veka unazad na tu teritoriju, sad dešavaju borbe. Da. I ipak ove seobe od samog Crnjanskog, mislim da tu postoji određena poveznica. Tako je, svuda pođe, Crnjanskom dođe. On je čovjek sve objasnio na vreme. Trifun Isaković umire u Bahmutu. Bahmut je možda postojao i pre dolaska Srba, ali je bio jedna mala tačka nebitna. Kad su tu došli garnizoni, regimente se rasporedile okolo kroz Slavenu Serbiju i Novu Serbiju, tu je bilo ko zna koliko vojnih logora i šančeva, kako se govorilo. To niko od njih ne spominje, ni ovi Ukrajinci i Ološi, ove Ustaše, a boga mi ni Rusi. Nešto se plaše, ne znam šta im je. Da li su Kozaci direktni potomci tih Srba koji su došli? Pa da, jesu, delom, da. Još jedna stvar, spomenuo bi tu čuvenu sliku
Rijepinovu, Kad šalju kozaci pišu turskom sultanu odgovor. Kad se scepaju, ono, brište od smeha. Kad su Tatari prošli u 13. veku, ruski narod se povukao ka Kursku, na sever. I ostale su prazne stepe. I tu su vršljale te konjičke horde jedinice. Jer Rusi nisu mogli da se odupru. Znaš? Pošto nisu imali još uvek taj način ratovanja. Ali vremenom, a pogotovo dolaskom lake konjice srpske, situacija se promenila i vrlo brzo, da kažem, taj prostor očišćen od tih raznih, ajde da ih nazovemo Turak. Toga im svega bilo. I kad na Donu i na Volgi, kad su povukli kozake, nisu sve naravno, ali ogromnu većinu su bacili na Kubanj, prema Kavkazu, da se bore opet sa muslimanima. Tako da nas ima i naših potomaka, srpskih potomaka, ima na ogromnom prostoru Crnog mora, Kavkaza i to. I ta situacija zaista se može reći da su Ukrajinu kao teritoriju osnovali Srbi. Jer pre toga nije bilo, mislim, bila je pre 13. veka naseljen taj prostor ruskim Slovenima. Ali tatarska najezda je napravila vakum koji su tek Srbi popunili i kasnije, zaključno sa Krimskim ratom, izjurili te neke entitete odatle u 19. veku. Znači, dugo su tu trajale borbe. Ajde kažemo od 1750. pa do 1850. 53. 6. Nije bitno. Znači, 100 godina lagano. Znači, to je jedno 5 generacija Srba ratovalo i ginulo za majčicu Rusiju. Sad to treba reći. Znaš. Pa da, imamo i čuvenog grofa Vronskog, koji iz Rusije došao da se bori ovde kod nas u pa i sakrenjen ono i ne dođi, ovi se vređaju iz tog kraja, kad kažem ono ne dođi Adrovac. Ono. Pa kako nije okolo šuma 5 kilometra, nema ništa i velelepna crkva. Znam ja sva ta sela okolo. Mala, velika Pešanica, Gredetin, bla, bla. Ima ona s onim smešnim imenom Prečilovica. Moraš da prođeš kod Prečilovicu da obiđeš crkvu. I tako. Šta bi mogo da nam kažeš o reči inat? Primjer da je to jedna od 1000 srpskih reči u turskom rečniku. Da. Pa prvo, turcizmi, oni ne postoje. Nisi ovo očekivao? Nisam. To su arabizmi, persizmi, grecizmi, jermenizmi, gruzizmi, srbizmi, izgovoreni na iskvareni turski način. I ko je došao sa turskom vojskom, koja je bila etnički totalno različita. Tu je bilo svih krajeva sveta, iz Afrike, bulumenta. I, znači, turcizmi, to je budalaština nad budalaštinom. Kao turski jezik, pa on je bio kao i mađarski. Samo za konjički, taj neki kamperski svet, oni koji putuju, ima kola, imaju one jurte, imaju zengije. To da, oni su imali reči za to. A sve drugo, kao baklava, to persijska, jel? Pa kaže, ne znam, čarape, kao turska reč. Pa daj, malo se raspitajte. Ali to je bilo u doba bratstva jedinstva bitno, da i ti koji su sada Bošnjaci, a nekada muslimani sa malim pa sa velikim, imaju nekog udela u našoj kulturi, u našem jeziku i tako dalje. I oni kao potomci Turaka, bla, bla, nisu videli Tursku, kao Aganlija, Kuču Kalija, Fočić Meme Daga i starac Fočo, 100 ljeta, oni su svi Srbi. Zato su bili takvi banditi.
Su oni prvi izmislili da uzimaju od naroda pare, a da ne daju caru. Čekaj, je li tako bilo? Jeste. Koji su oni Turci, bre? Ja sam, bre, veći Turčin od Aganlije. Kuću Kalije je od starca Foče. O 100 ljeta. To naročito volim ovo, 100 ljeta. Dobro, Radovane, onda bi za ovaj razgovor to bilo to, da te ne zadržavamo više, Da, ali nadam se da ste me ćeš zadržali. moći još neki put da porazgovaraš s nama. Moći Jer ću, mi smo samo stigli, nemoj mi neko smo imali- prometno mesto, ovde prolaze Da. ljudi, ovo je jako teško za mene, ja gubim koncentraciju. Znaš da nisam ne brini se, navikao, obezbedit ja ćemo tražim bolji prostor i kabinetsku sve. atmosferu, fotelje, umetnički